izuzetan događaj za grad. Mislim da puno ljudi iz okoline dođe da poseti Sremsku Mitrovicu, a šta lepše nego družiti se uz pesmu, uz vino. Ljudi hodaju sa čašama, vrlo elegantno, svi imaju onako jednu notu prepinjenog osjećaja dok pijeckate vino. Čast da ovaj mi budemo zemlja gost Gruzija. Imamo šansu na ovako lepom događaju da se predstavimo širu javnosti, da predstavimo tu jednu veoma lepu, izuzetno lepu zemlju, izuzetno prijatne ljude, njihovu tradiciju, kulturu, njihova vina. Mitrovica ove godine je za poželeti, zato što toliko ima asortimana i događaja da može čovek da uživa prosto. Mislim da nikad nije bolje nego ove godine bilo.